volim da čitam. Pored knjiga koje sam pročitala, biblioteka inače pravi mnogo dobar izbor i to me je podsteklo da učestvujem ove godine na čitalačku značku. Ja sam učesnik od prvog razreda do sedmog i volim što sam se potrudila da stignem da čitam do sedmog razreda. Preporučujem svima da pročitaju Ilustrovanu mamu koju smo inače ove godine imali da pročitamo kao izbor za čitalačku značku. Na čitalačku značku idem već 7 godina. Volim da čitam i moja omiljena knjiga od čitalačke značke Moj deka je bio trešnja. Volim je zato što priča kroz šta taj dečak prolazi u životu i kako nikom nije lako. Volim da čitam i knjige oplemenjuju ljude. Omiljena knjiga u toku ovih 7 godina je svakako bila Moj deka je bio trešnja i Mi deca sa stanice zove.